ostajte ovde. Sunce tuđeg neba neće vas grijat, ko što ovo grije. Gorki su tamo zaloga i hljeba, gde svoga nema i gde brata nije. Od majke svoje ko će naći bolju? Majka vaša, zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju, svuda su groblja vaših pradjedova. Ima još, ali ja...